Pa znaš šta, mislim da učimo mnogo od vaterpolista, oni nam daju savjete, neki momci su tu već 3 godine i kako sve to ide i kojim tokom to sve prolazi i teče. Mislim da neće to biti problem, da posle tog spektakularnog otvaranja sutra imamo još jedan dan gde treba da se fokusiramo. Sigurno sam da nećemo imati prilike više da šetamo, da izlazimo, da ganjamo nešto, nego ćemo zaista biti maksimalno fokusirane jer znamo koliko nam ta prva utakmica znači i znamo da je moramo pobediti. Biće teško, ali da ćemo sve od sebe. Odigrali ste dve ovde kontrolne utakmice, Brazil, Australija, jedan pobjeda, jedan poraz. Šta su vam pokazale te dve utakmice i kako trenutno stoji, da kažemo, stoji igra Srbije? Pa nismo loše trenutno, ali pokazali su nam i dosta grešaka i dosta onoga što radimo dobro. Moramo zaista da se, kao i svih ovih godina, ujedinimo, da igramo bolje odbranu nego što igramo i na te dve utakmice. Moramo na to da se fokusiramo, da ispravimo naše greške jer više vremena nema. Tako da mislim da nam je to dosta pokazalo i danas i sutra, to je prekosutra na treningu, ćemo ispraviti sve to što se treba ispraviti. Pratimo vas na društvenim mrežama, naravno, i vidimo da je i Marina Maljković, koja je onako poprilično suzdržana osoba, postala onako emotivna, naročito posle onog poklona koje ste joj poklonili. Pa, da, to su rijetki trenuci, nisam je često gledala tako, emotivno, bez reči, u stvari prvi put, ja mislim za 6 godina sam je videla bez reči, ali mi smo srećni što možemo da usrećimo nekoga, pogotovo nju koja je toliko godina uz nas i koja nam poklanja svu njenu pažnju i sve ono što nam zapravo treba, koja je naša majka, rekla sam 1000 puta, sestra, drugarica, a prvenstveno trener. Marina je jako dobro, može on da pokaže još dosta toga, ja se nadam da će ovako da se i otvori prema drugima, ali teško je izmamiti i osmeh, jako njen osmeh zlata vredi. I kako protiv Španije, taj startan meč je, znamo, najvažniji, možda čak, mislim, ta pobjeda na početku bi vam prosto onako bila vetar u leđa i za dalje toko takmičenja, kako protiv Španije i kako treba da odigrate protiv njih da bi se desio rezultat koji svi priželjkujemo? Treba da zaustavimo njihov kontranapad, ona Marina govori već od početka, da se borimo, da, mislim, devojke su jako brze, iskusne, igraju toliko godina zajedno koliko mi nećemo nikad, zato što, mislim, ja sam tu najstarija i ostale su devojke sve mlade. Treba da se fokusiramo jako na odbrani, kao što sam i rekla na početak, i da zaustavimo njihov kontranapad. Ako to uspemo, na dobrom smo putu da pobedimo, ali ne mogu da ne napomenem da nam malo sreće nedostaje i treba.